Zdravo, htela sam samo da vam kažem da kako ono što sam htela da vam kažem je da snimamo Alisa tag ili pet tag sutra. Ćao! I to sam htela da vam kažem, sada ću ovo da objavim na YouTube i da editujem ovo što sam rekla. Evo Petra. Ćao! Možda ja budem u klipu. Možda. Ne verujem, jer je napravila fatalnu grešku. Malo pre zbog nje ne možemo objaviti video. Ćao!